Iako je leto i sezona godišnjih odmora, u Centru za socijalni rad imaju pune ruke posla. Kako je pokazala analiza, posle drugog tromesečja povećan je broj zahteva za pomoć korisnika Centra za socijalni rad u odnosu na isti period prošle godine. Broj povećanih zahteva, naročito u porodično-pravnoj zaštiti, gde zahtevi su se odnosili na zaštitu dece bez roditeljskog staranja, takođe povećan broj zahteva za smeštaj naših ostarelih korisnika, odnosno korisnika koji su sami, a nemaju adekvatnu pomoć i podršku, a u stanju su socijalne potrebe, odnosno u stanju su potrebe za brigom i negom, a oni to sami sebi ne mogu da priušte. Tako da, kažem, u ovom periodu koji je iza nas, broj zahteva je u pojedinim oblastima uvećan, ali i sa ovim brojem, znači, stručnih radnika koji mi imamo, mi se uspešno borimo sa svim onim što dođe do nas. Povećan je broj zahteva za jednokratnu novčanu pomoć. Bilo je povećanog broja zahteva za jednokratnim novčanim pomoćima, to su ona davanja koja su prema odluci, gradskoj odluci, znači odluci gradske uprave, gde kada se porodica nađe u stanju socijalne potrebe, ima pravo, odnosno ima mogućnost na tu jednokratnu novčanu finansijsku pomoć, i tu je takođe bilo povećan broj zahteva u odnosu na prethodne godine, i uglavnom ti zahtevi idu za potrebe lečenja, odnosno zadovoljavanja nekih zdravstvenih, tako kažem, potreba, kupovinu lekova. Centar za socijalni rad je partner gradu Pirotu na projektu Podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji. Projekat je otpočeo, očekuje ih niz aktivnosti i Vasićeva veruje da će uspešno biti realizovan.